Pa upravo me to raduje jer uvek radimo, radimo i nismo svesni da li to neko posmatra, da li gleda i evo uvek se isplati da čovjek puno radi, da ima veru u sebe, da ono što radi dobro radi i evo kako su to neki drugi ljudi videli, kako prate, uvek neko prati vaš rad i evo sada ovo je zaista jedno veliko priznanje i za samu mene kao najženu 21. veka koja je učinila mnogo na opstanku ovog, da kažem, pirotskog ćilima i mislim da ću tako morati nadalje da radim. Imam puno, naravno, pomagača u ovom svom poslu, pre svega ove moje žene ovde u Zanatskoj zadruzi koje rade isključivo sertifikovani ćilim i rade kvalitetno, jer samo kvalitetan proizvod mora i može da bude pobednik u ovom vremenu kada je, da kažem, sve industrija. Naravno, tu su medije, tu je lokalna samouprava, tu je grad, tu su naši Piroćanci, tu su ljudi iz Srbije. Znači, naš narod voli pirotski ćilim, ponosi se njime.